Dobro. Ono što je praksa ovih dana, da u ovim napisanim govorima koje nam čitaju obavezno i promaše temu. Očigledno da su autori ne baš mnogo upućeni u skupštinski rad i u tačku dnevnog reda, pa pričaju o svemu ostalom, osim onome šta je na dnevnom redu, ali dobro. Budući da smo po prvi put videli uživo ono što su nam predstavljali kartonom, možemo da na neki način pređemo preko toga i da to prevaziđemo. Nemam problem da pričamo o tome kako protiču izbori i kako izgledaju izbori kada onaj ko je predvodnik koalicije sa druge strane krene od sopstvene odgovornosti. I ja sada želim da podsetim na nekoliko stvari. 2020. godine, i to samo evo uzimam poslednjih 4 godine, 2020. godine je proglasio bojkot. 2020. godine je objavio da je pobedio u tom bojkotu. Posle toga se to srušilo kao kula od karata i ispalo je da to baš i nije onako kako su zamislili. Odgovornosti nije bilo. 2022. godine takođe je najavio pobedu na izborima u Beogradu, najavio pobedu u izborima u Srbiji, nije pobedio ni u Beogradu, ni na republičkom nivou, odgovornosti nije bilo. Na ovim izborima su sami rekli, dakle, bez da ih je iko pozvao, pitao, sami istakli da su njihovi ciljevi da Srpska napredna stranka u parlamentu dođe na maksimalno 85 mandata, da oni pobede u Beogradu i tako dalje. Pokazalo se da smo mi ovde ne na 85, ne na, kao što ćeš da pobediš i u Novom Sadu. Dakle, 85, a sad ću ti objasniti zašto niste pobedili u Beogradu. Dobro. Ako može prvo gospodin Đilas da se izjasni da li prihvata Boru Novakovića kao kandidata za gradonačelnika Novog Sada, pa da onda razgovaramo oko toga. Tako da, ako Đilas potvrdi, onda ćemo pričati o tome da li ćeš nas pobediti ili ne. Ako gospodin Đilas ne potvrdi, onda džaba. Tako da, što se tiče, dakle, tih ciljeva koji su postavljeni, oni su apsolutno neostvareni. E, sada ima jedan cilj koji sad gospodin Đilas sam kaže da ga nije ostvario i kaže sledeće. U Leskovcu na biračkom mestu Drvodelja, ako sam dobro zapisao, bio taj rezultat, na drugom biračkom mestu nekom bio taj rezultat. Moje pitanje je, a gde su vaši kontrolori koji su potpisali te zapisnike? Obećali su svojim biračima, upravo gospodin Đilas i svi oni zajedno, da će na svakom biračkom mestu imati kontrolu i da neće jedan jedini glas moći da im se oduzme. Tako su rekli. Da li on to sad nama kaže da je bio nesposoban da obezbedi čuvare kutija na 8.500 biračkih mesta, što ja ne verujem, mogu da mislim o njemu i da je ovo ili da je ovo, ali da je baš toliko nesposoban, sumnjam. Ali je sa druge strane očigledno da su njegovi birači, odnosno kontrolori, potpisali taj zapisnik i da to apsolutno odgovara onome što je bilo u kutiji. I sada se njemu posle svega čini da taj rezultat ne odgovara onome što bi on voleo da bude. Pa šta da radimo, narod tako glasao. A vaši kontrolori to potpisali. Kaže dalje. Dobacuju, kaže, što se tiče Beograda. E sad ću da vam kažem zašto ste izgubili Beograd. Ja zahvalio čovek. Marijan Rističević je zahvalio, ja ću vam podrobnije objasniti. Ne mojom odlukom, nego nekoga od vas, a rekao bih ovoga koji je konačno govorio, izabrali ste katastrofalnog kandidata za gradonačelnika Beograda. Izabrali ste čoveka koji vam je prećutao pola biografije, pola života čovek obrisao gumicom. Predstavio se kao novo lice, kao, ne znam, osveženje na političkoj sceni. A onda, u jednom danu, ovako šaljivom akcijom na društvenim mrežama Ane Brnabić i mene, pokazivanjem nekoliko slika, da, možete vi da uzdišete koliko hoćete, jer te tvitove nisu delili naše baš briga ko je vaš kandidat, nego su vaši padali u nesvest. Jer otkud vaš kandidat, kao kandidat DSS-a 2004. godine na Rakovici, otkud vaš kandidat u ministarstvu Nenada Popovića? Opa! Ko je predložio tog vašeg kandidata? Pa nismo vam ga mi birali. Sami ste ga izabrali. Ali nije ni tu kraj.
Lista kako je pravljena i kako je rađena zaista zaslužuje veliko hvala sa naše strane. Jer ne samo da smo imali podršku naroda, nego smo imali i podršku iz opozicije da pobedimo na tim izborima. A evo i kako. Oterao Vuka Jeremića, on osvojio 19.000 glasova. Oterao Borisa Tadića, on osvojio 15.000 glasova. Oterao Dveri Zavetnike, oni osvojili 24.000 glasova. Oterao neka grupa građana Ćale, ovo je za tebe, kako su vi zvali, 6.500 glasova. Kad sve saberete, to je oko 65.000 glasova. To je 8 mandata. Hvala. I ja zahvaljujem zaista, jer je Donto tih 8 mandata nama dao bar polovinu, a ovo ostalo se podelilo među drugim listama. I zaista hvala vam od srca na tome i ja vam želim da ovako mudro vodite politiku i u budućnosti. To će biti svakako na vašu štetu, ali na korist države Srbije. Sa druge strane, čak i to što smo uspeli da formiramo većinu, i tu smo napravili razliku, nismo želeli da ulazimo u takav aranžman, za razliku od onih koji nam danas govore o krađi, o ovome ili onome, koji su bez ikakvih problema, zavrtanjem ruke koalicijonom partneru, ih naterali da ponište koalicijoni sporazum koji su potpisali na Kalemegdanskoj terasi, a onda po celoj Srbiji, od opštine do opštine, od grada do grada, rušili koaliciju koje su bile formirane da bi pravili koaliciju sa njihovim strankama. Tako da mi očigledno različito posmatramo politiku. I zbog toga ćete imati izbore, pošto nije mogla da bude formirana vlast za koju bismo smatrali da ima apsolutni legitimitet, imat ćete izbore 2. juna, pa ćemo i tamo videti kako ćete da prođete. Što se tiče huligana i kriminalaca, pojave se neki ljudi u gradu u kome živim i krenu da pišu grafite. Grafiti su bili Milenko Jovanov, sramota Kikinde. I, dobro, vi mislite da je istina, građani nešto ne misle da je istina. Ima neke druge sramote koje ste se vi vezali i izabrali da vam vodi tamo stranku, pa i biće da je u tom pravcu narod razmišljao. I sad kažu, privede policija te ljude, kad ono mustre koje su radile sledeću stvar, teška krivična dela iz 2008. godine i to. Razbojništvo 2008. 2009. pokušaj ubistva, 2013. korišćenje opojnih droga, 2015. razbojništvo iznuda, 2016. i 2017. dve teške krađe, 2018. razbojnička krađa i ugrožavanje javnog saobraćaja i jedna osuda za krađu na 8 meseci kućnog zatvora. To su građani koje ste vi angažovali da dele vaše letke, da pišu grafite za vas i da idu u kampanju od vrata do vrata. To su ljudi koje su oni poslali građanima Kikinde na kućna vrata. I to je sada interesantan odnos prema kriminalcima i prema ljudima koji su osuđivani. Sedi pred ovim. Što se tiče poljoprivrede, ja se izvinjam gospodine predsedavajući, ali mislim da gospodin ponovo ima napad, ja ću sačekati da ga prođe, pa da, evo, ja ću sačekati da prođe, pa ću nastaviti, nije problem. Poslaniče, smirite se malo. Pa ne, stvarno. Što se poljoprivrede tiče, dakle, ja bih razumeo da nam o poljoprivredi govori neko drugi, ali osoba koja je vlasnik hladnjače, koja je pretvorena u deponiju komunalnog otpada i štenaru, zaista može sam da doprinese razvoju poljoprivrede ako je zabrinut za njeno trenutno stanje. Dakle, sam da pokrenje hladnjaču, za koju ova država dala pare, Ivana Dulić-Marković konkretno, nekoliko puta, a onda je, gle čuda, i na jedan vrlo interesantan i volšeban način, raznim prebacivanjima od jednog do drugog, kao ono dupli pas kad igraju fudbaleri, ta hladnjača je završila u vlasništvu gospodina Đilasa, odnosno njegove kompanije, da budem potpuno precizan. Ono što je interesantno, da u toj celoj priči država oštećena, naravno, jer je uzet kredit po jednom osnovu, posle toga ona prodata jer kredit nije vraćan po mnogo nižoj ceni. Tako da, ukoliko zaista želite da unapredite poljoprivredu, eto vam prilike da to pokažete delom,
mislim da će to biti na dobro svih, umesto što tamo vaš kompanjon i čovek koga ste izabrali da vam je lider u tom gradu drži pse i odlaže komunalni otpad. Što se tiče zakona koje ste predlagali, a nisu vam prošli, ili vas vaše kolege iz parlamenta nisu dobro informisale, ili svesno iznosite neistine. Treće ne može da bude. Dakle, mi smo, kao Srpska napredna stranka, kao poslanička grupa Aleksandar Vučić, Zajedno možemo sve, prihvatili da podržimo vaše predloge. Nisu prihvatili oni koji su sada s vama na listi. Oni su obustavili razgovore i glasanje o tim predlozima. Tako da, ako govorite o tome da ste vi imali predloge koje mi nismo hteli i mi smo se od njih oglušili, pa ne znam da li se sećate, ne sećate se, pa zato što su vaše kolege Lutovac pre svih, a onda i Zelenović i svi ostali, odbili da to potpišu, da to bude zajednički predlog. Dnevni red, a sad smo na dnevnom redu, dobro. Dakle, odbili da to prepišu, kao što su odbili da prihvate vaše kandidata za potpredsednika Skupštine, jer su vas tada nazivali izdajnicima. Pričali su da ste se prodali Vučiću, ali za Vučić kupio robu s greškom pa vratio. Jer ja ne znam kako drugačije to da objasnim. Dakle, vi ste... Original je samo Rubinova petica. Ono što jeste samo poenta, to je da je u toj situaciji taj ceo proces za koji zaista nismo imali ništa protiv zaustavljen od strane onih sa kojima danas sedite i koje predvodite. I na kraju, ohrabrili ste se, ušli u institucije i ja mislim da je to dobro. Nema potrebe ja da ponavljam sve ovo što su rekle kolege, bit će prilike, što ste sami rekli, ćeraćemo se još. Bilo bi dobro da ostanete ovde tokom celog mandata, da ne podnosite ostavku da uđe neko drugi, jer to bi onda ponovo predstavljalo bežanje sa bojnog polja, a još bi bolje bilo da konačno svojim imenom i prezimenom stanete ispred svih onih koje predvodite. Da budete kandidat za gradonačelnika Beograda, da budete kandidat za premijera, da budete kandidat za bilo šta. Da prestanete da se krijete iza tuđih imena, da prestanete da se krijete iza bilo koga, nego da sučelite tu vašu dominantnu politiku koju ste nam ovako srčano i borbeno pročitali sa politikom predsednika Vučića, a narod onda neka bira da li želi vas ili želi nastavak politike koja je uspela da izniveliše sve one propuste koje ste pravili u prethodnom periodu. I to bi, mislim, bilo fair i pošteno. I umesto što pričate o tome kako se mi krijemo iza Vučićevog imena, mi se ponosimo što je predsednik Vučić naš lider. Nije predsednik stranke, ali jeste lider i jeste čovek koji utemeljio politiku koju pripadamo. Vi vašeg lidera sakrivate. Kad su protesti, ne sme da govori. Kad su šetnje, mora da bude u 250. redu. Kad se pravi lista, on mora da bude negde pri dnu, da ga niko ne pronađe i tako dalje. Dakle, hajde da konačno prestanemo, bar u stvari da prestanete, da obmanjujete građane i da izađete imenom i prezimenom onoga ko vas je okupio, onoga ko je sve isfinansirao i tako dalje. I najzad, prestanite da pravite atmosferu u društvu, u vašim medijima koja vodi ka kulminaciji nasilja. To nije dobro ni za vas, nije dobro za nas, nije dobro za zemlju. To je apsolutno pogrešno i pogrešan put. Prestanite da pišete stvari koje su napred naručene. Optužujete ljude, izmišljate šta se dešava i evo u ovom trenutku dok govorim to se dešava u vašim medijima. Ponavljate jedno te isto, izmišljate stvari koje nisu tačne. Dakle, apsolutno, a sve u cilju stvaranja atmosfere u društvu da ovde neko nekoga na kraju fizički napadne i da se to tako završi. Prestanite to da radite, to jednostavno neće dobro izaći. U svakom slučaju, o svemu onome što ste radili i kako ste radili, ali pošto ovi me požuruju, sad ćemo da produžimo. Pričali ste i napadali ste ljude, doseljavanje birača, pričali ste o tome kako ste
povećava birački spisak i tako dalje. A istina je sledeća. Za 10 godina vaše vlasti upisali ste 145.331 birača. Za 10 godina naše vlasti 19.477. Šta se to sad desilo? Zašto ste to radili? Napadali ste državu, napadali ste medije, pokretali ste pitanje reality programa. Rekli ste kako je to nešto što zagađuje društvo, iako na nekim televizijama sa kojima imate veze reality i sada idu, upravo je krenuo jedan. Ali ono što je bila direktna posledica vašeg rada i Emotion Production, kako se zvala ta kuća, Sve za ljubav 479 epizoda. To ste mogli ovog da pošaljete što dobacuje, to je njemu jedina šansa bila. Posle toga Menjam ženu, posle toga Leteći start, Bračni sudija ili hoćete ovako, Sve za ljubav 479 epizoda, Menjam ženu 353 epizode, Leteći start 291 epizoda, Bračni sudija 146 epizoda, Moja velika svadba 94 epizode, Zvezde ulice 15 epizoda. Znači, vi ste napravili reality od svega. Dakle, Sve za ljubav prvo se upoznaju, pa onda Moja velika svadba, pa ako si nezadovoljan, onda Menjaš ženu. Ne, prvo ako si nezadovoljan, ide Bračni sudija, pa ako se ne dogovori, to onda možda menjaš ženu. I to ste vi prodavali Srbiji. Vi ste prodavali minute, izvolite. 14.000 po epizodi. Nije bilo Plesom do snova, a evo ih, setili su se. Znači, to je već 15. put ponovljeno. 14.000. Aleksandar Vučić je učestvovao u nečemu što je bila emisija Plesom do snova, u kojoj je humanitarna karaktera i gde je novac prikupljen kroz tu emisiju išao na lečenje dece, ali dobro, vama i to verovatno smeta, pa vam je to sporno. U redu. I to možete da poredite sa ovim. Možete da poredite sa ovim. A da ne pričamo o prvom realitiju u Srbiji, Velikom bratu, dakle, koji je uveo... Molim? 14.000 po epizodi su... Dakle, Veliki brat u kome je učesnik polnim organom udarao po stolu. To ste radili... Ja vidim samo da se ti dobro naložio. Ja samo vidim da si ti dobro naložen od rane zore. Podmazan, ferceraš kao nov. Potpalio kazan. Ćuta Litrić. Naložio kazan. Dobro, jesi završio? Ja mislim da u situaciji u kojoj je Aleksandar Jovanović Ćuta zdrav, ja jedino mogu da budem bolestan. Nemoguće da smo na istoj poziciji on i ja. Tako da, ako on za sebe smatra da je zdrav, ja potpuno prihvatam da mi kaže da sam bolesnik. Prema tome, to su vrlo jasne stvari koje su rađene u prethodnom periodu. U tom kontekstu, dakle, govoriti o bilo kakvoj kritici realitija, možda, ali ne od strane onoga ko je rodonačelnik realitija u Srbiji, onoga ko je dodeljivao placeve tim studijima i onoga ko je pravio biznis od toga. Kada pričamo o toj preprodaji sekundi, dakle i reklamnog prostora, mi smo došli u fenomenalnu situaciju koja je nezabeležena bilo gde u svetu, da je Narodni muzej koji je bio zatvoren u to vreme plaćao reklame. Tako je. Gde su se plasirale reklame o zatvorenom muzeju, ja ne znam. Ali to je to o čemu pričaju kolege i što se tiče prihoda i što se tiče svega ostalog. I najzad, dakle, nadam se da ćete prestati da proganjate ljude po sudovima da biste ih ućutkali. O tome javno govorite, dakle, to i ne krijete na kraju krajeva. To kažete ljudima sa kojima se sretnete u sudu. A što se tiče te prazne fascikle, kada se ta fascikla jednog dana napuni, dovoljno je samo jednim papirom, vi svakako više ovde nećete biti. Hvala.